Pravo da ti kažem, lupo sam glavom, gde sam šta pogrešio, šta sam ovoj državi krivo. Iskreno da ti kažem, koliko god sam razmišljao, ne mogu nikako da dođem do toga zašto hoće da mi skinu glavu, šta sam im kriv, kome sam šta sam uradio. Uopšte mi ništa nije jasno. Spisak postoji. To mi znamo možda još pre 3 meseca, 4 da spisak postoji. Znamo sigurno da sam bio ja na tom spisku, da je Knele na tom spisku. Ali ako budu udarili po porodici, brate mili, znamo i mi da udarimo po porodici. Oružja dovoljno ima, vidiš koliko je grad puno oružja, možda kupiš šta hoćeš, gde hoćeš. A brate mili, ako dotle dođe, branit ćemo se. Svim sredstvima. Kako umemo i znamo. Ne kažem da možemo da se odbranimo, ali ćemo da se branimo. Ako to nekome treba, ako to nekome treba da nas diže na noge i na oružje, onda neka izvoli.